U marketu Tea su spremno dočekali jesen, misleći pre svega na domaćice. Obezbedili su sve što je potrebno za zimnicu, od tegli preko ulja sunčica koje košta 159 dinara do konzervansa. Imaju i veliki izbor gotove zimnice. Trenutno imamo dobru cenu ajvara, Podravka ajvara od 179,80, kao i Krastavčića 114,80, što je jako vrlo povoljna cena. Na septembarskoj akciji u marketu Tea su i suhomesnati Trlić, Neoplanta, Gavrilović i Zlatiborac proizvodi. Gde bih posebno izdvojila Trlić pečenicu po ceni od 569,90, onda imamo veliki izbor suvog vrata, kulena, čajni, šunki od raznih proizvođača. Takođe, u vreme slava i raznih proslava vršimo i uslugu seckanja suhomesnatih proizvoda, a takođe primamo poručbine, tako da naši kupci mogu unapred da naruče šta žele da im se i secka, koliko čega, i mi to sve pripremimo i u određeno vreme dostavimo našim kupcima. Deo prostora u frižiderima marketa Tea odvojen je za sveže meso. Toku nedelje dva puta dobijamo i sveže meso. Znači, imamo svinsko meso, juneće, mleveno, ćevape, pljeskavice i takođe dobijemo uvek svežu piletinu. Znači, celo pile, file, batak, arabatak, džigerica, znači sve što je. Tako da kupci mogu sve da nađu na jednom mestu, sve što im je potrebno. U Teu više puta nedeljno stižu sveži proizvodi ukusa iz Raške, mini torte i sitni, suvi i kremasti kolači. Onda imamo veliki izbor ledenih kocki, ruske kape, cheesecake, što je veoma posebno ovako tražen, oblanda, kinder oblanda, nugat kocke, isto jako lep proizvod. Dobro je snabdevena i Tejna zelena pijaca. U našem marketu uvek možete naći sveže voće i povrće koje svakodnevno dobijamo. Posebno bih izdvojila jabuke prve klase, jako kvalitetne, to su crveni zlatni delišes po ceni od 79,5 dinara i prelepo grožđe koje je po ceni od 129,5. Povoljne su i cene kozmetičkih proizvoda i kućne hemije, naročito većih pakovanja, kažu u Tei, i kao primjer navode deterđent Bonux od 8 kg, čija je cena 770 dinara. Onda veliki broj omekšivača, kupki dezodoranasa, gde bih izdvojila Nivea i Dav dezodorans po ceni od 179,80, što je jako povoljna cena i privlači naše kupce i goste koji dolaze i kupuju u velikim količinama. Market Tea i Radio Vrnjačka Banja od sutra organizuju nagradnu igru u kojoj će tri puta nedeljno, ponedeljkom, sredom i petkom, slušaocima poklanjati voucher od 2000 dinara za kupovinu u Tei.